Ovako izgleda redosled najstresnijih događaja u našim životima. Prvo smrt bliske osobe, pa gubitak posla. Tako kažu psiholozi. Ostanak bez radne knjižice može negativno uticati na psihu čak i jako stabilnih ljudi. U Srbiji je mnogo nezaposlenih žena koje još ne mogu u penziju, a poslodavci ih ne žele jer imaju 45 i više godina. Kako one da dođu do posla u 50-im? To je tema naše Fokus grupe. Pre 30. neretko vam kažu da ste premladi za važne stvari. U 50. vam ne govore otvoreno da ste stari, ali suočeni ste sa odbacivanjem zbog godina. To češće pogađa žene u 6. deceniji. Stopa nezaposlenosti žena u 2015. godini iznosila je 19,3%, a muškaraca 17,4%. Kod stope zaposlenosti žena razlika je još vidljivija, jer kod žene iznosi manje od 45%, a kod muškaraca je 59,1%. Ukoliko imate 50 godina, sporije ćete, kažu stručnjaci, napredovati u karijeri jer se prvenstvo daje mlađima. Istraživanja pokazuju da su ljudi u tom dobu psihološki i profesionalno spremni jer imaju dovoljno iskustva. Međutim, dok u nekim zapadnim zemljama u tim godinama upisuju fakultete, kod nas je česta zamerka da ne vladaju modernim veštinama, ne znaju da rade na računaru ili da govore strane jezike. Nema sumnje da je bilo i diskriminacija čak i onih nesvesnih. Naravno da hoćemo nekog mlađeg i lepšeg je neretko argument. Samozapošljavanje je ono što im se najčešće predlaže, a prepreke su brojne. Kako žene koje imaju 45 i više godina koje su ostale bez posla mogu da dođu do posla, o tome ćemo u današnjoj Fokus grupi. Svetlana Cerović je sa nama iz Udruženja Žena na prekretnici. Tu je i Vesna Čekić, psiholog, i Zvezdana Došlov, Kokoruš, jedna naša gošća koja je ostala bez posla, ali je sada pomogla ne sama sebi, nego uz udruženje i pokrenut će sobstveni, da kažemo, biznis. Dobar dan, dobro nam došle. Dobar dan. Evo, Svetlana, čuli smo podatke za 2015. godinu kada je reč o ženama koje su nezaposlene. Koji su podaci od početka ove godine? Da li ih imate? Govorimo o ovoj dobi, naravno. Da, kako da ne. 28% žena je nezaposleno, znači u ovoj dobi. Ali ono što je poražavajuće, to je trend rasta nezaposlenosti. Znači, od 40 godina trend rasta je 2,7, a od 50 duplo više, znači 5,4. Žene inače čine 50% radno sposobne, da kažem, populacije i kada se uporedi sa nezaposlenim muškarcima, tu je razlika 14,2%, što je i dalje poražavajuće. Ja sad ne znam koliko naša javnost zna, ali prema indeksu rodne ravnopravnosti, Srbija je poslednja zemlja. Poslednja zemlja. Ispred nas se nalaze Rumunija, Poljska, Slovačka, Grčka, da sad ne nabrajam, Portugal. Znači, to je podatak vrlo egzaktan i on je bio tema razgovora Evropske komisije 2014. godine i sasvim je sigurno da prilikom vođenja pregovora oko ulaska naše zemlje u Evropsku uniju, to će biti jedna od tema. Jedna od tema. U tih 28% nezaposlenih, nažalost, ušla je naša gošća danas, Zvezdana. Zvezdana, koliko ste godine imali kada ste ostali bez posla i šta ste radili? Ove godine imala sam taj prekid, znači završio se ugovor na određeno vreme i od aprila sam na evidenciji biroa za zapošljavanje. U tom periodu sam saznala za udruženje Žene na prekretnici, uključila sam se u radionice i obuka koja je trajala 8 nedelja mi je mnogo pomogla da se odlučim da zaista je ovo trenutak da krenem u sopstveni posao. Koliko vam je bilo teško kada ste shvatili da ste ostali bez posla? Bilo mi je teško, ali brzo sam se i pribrala i shvatila da je to jedna šansa da nešto promenim i zašto da ne da uradim ono što sam dugo godina želela, a nisam se usuđivala, a to je da zaista započnem samostalno, da sprovedem neku svoju ideju, a da uključim svoje dosadašnje iskustvo. Iskustvo je naravno i znanje koje ste stekli. Evo, Zvezdana se brzo oporavila, da kažemo. Međutim, problem je što mnoge žene koje ostanu bez posla, koje imaju 45 i više godina, više tonu. Odbraćaju se i vama za savjet. Tako je. Ja imam tu privilegiju da sam uključena u rad i razmenu iskustava
u Udruženju žena na prekretnici, jer to je problem koji je zaista veliki i prepoznat je ne samo u Srbiji, nego i u regionu kao veoma značajan, ali akcije nije bilo. Ovaj aktivitet i međudisciplinarni, interdisciplinarni tim je jako bitan, jer tu nema samo psihologa, ekonomista, pravnika, nego su tu svi u ulozi i onih koji podučavaju i onih koji su podučavani. Samim tim to ukazuje na dinamiku tog životnog perioda. Dakle, u jednom trenutku mi smo oni koji smo možda krenuli da tonemo, ali ukoliko se umrežimo, jer udruženje ima tu ulogu da umrežava i podržava i edukuje i daje podršku u svim vidovima, onda je to veća šansa i utoliko postoji veća mogućnost da se ne potone. Međutim, kada dođu kod vas na razgovor žene koje su ostale bez posla, šta vam najčešće kažu? Šta je to što ih najviše muči? Pa znate kako, gubljenje egzistencijalne ekonomske sigurnosti povlači za sobom sve, bez obzira koliko imate godina. To je problem mladih, to je problem ne samo žena, nego i muškaraca na svim uzrastima, svih obrazovnih nivoa, posebno što se u udruženju radi o ženama koje imaju obrazovanje, imaju iskustvo. I najveći problem je upravo to, egzistencijalna nesigurnost, a osim toga i isključenost socijalna, jer samim tim onda kreće i sa silnim problemima koji mogu da se pretvore u zdravstvene probleme. Svetlana, vaše udruženje, Udruženje žena na prekretnici, je volontersko udruženje. Tu radite, je li tako, volonterski. Ciljem je da pomognete baš ženama koje su ostale bez posla da pronađu posao. Koji su to poslovi koje žene u tim godinama mogu da rade, a nude se u Srbiji? Prvo, naš osnovni cilj je bio, s obzirom da se ovom grupom ljudi apsolutno niko ne bavi. Mi smo imali na desetine i desetine razgovora i kada smo videli da je to grupa, izvinite sad na izrazu, zanemarena, apsolutno neinteresantna nikome, kao što ste i vi rekli u najavi, mi smo rešili da formiramo udruženje sa ciljem da se pruži kompletna ekonomska podrška da se pripreme za otpočinjenje sobstvenog posla, odnosno za pronalaženje svog posla, odnosno za svoje novo zaposlenje. Uz dodatne edukacije, je li tako? Kroz naše edukacije, da, prošlo je 150. Da, prošlo je 150 učesnica. Od tih 150 učesnica mi smo imali 42 radionice. Neću se opterećivati puno sa ciframa, 22 savjetovališta, ali što je dobro? Dobro je što se same osobe opredele šta žele. Ako su kraće na birovu, njima je uglavnom potrebna pravna pomoć. Tu imamo jednu advokatsku kancelariju koja također pruža potpuno besplatne usluge. Jer prilikom otkaza, pogotovo kada se radi o stečaju, o privatizaciji, narušeni su radnopravni odnosi, to su ljudi koji ostaju bez ikakvih zarada, bez ikakvih otpremnina, oni su bukvalno na ulici. I sada da ne širim temu, ali to su žene koje su, čiji muževi uglavnom ne rade. Jasne. Oni imaju decu, brigu o starijim roditeljima. Znači, oni su, ovo što smo malo pre rekli, na rubu egzistencije. I vi im, naravno, i tim pravnim savjetima, naravno, i pomažete tim radionicama, baš kao što ste pomogli i Zvezdani. Zvezdane, šta je to što ste vi rešili da radite? Gde ste se pronašli? Pronašla sam se u svojoj profesiji, ali u onom delu koji najviše volim, a to je izrada prirodne kozmetike, biljne kozmetike. Znači, ja sam farmaceut po profesiji, radila sam i na farmaceutskom fakultetu kao asistent, baš na institutu farmakognozija, to je lekovito bilje, da prevedem. Znači, sada zaista spajam svoju farmaceutsku praksu i svoju najveću ljubav, to je lekovito bilje. Znači, ljubav je ono za što ste u stvari školovani. Hajde sada pokušamo da odgovorimo konačno na pitanje kako žene u ovom dobu da nađu posao. Šta je to, koji je to posao, da kažemo, u Srbiji koji traži takav profil žena? Mislimo na žene koje već imaju iskustvo. Poslodavci često kažu, to ste naravno i vi rekli, nećemo da zaposlimo zbog godina. Stara je, to je vrsta diskriminacije. Znamo da i mladi teško dolaze do posla, ali evo mi se bavimo sada ovom našom fokus grupom. Dakle, šta je to, koje su prednosti žena u ovim godinama? One imaju ogromne prednosti. One imaju ogromna znanja, ogromne potencijale i one su visoko kvalifikovane. 50% žena koje su prošle kroz vaše obuke su fakultetski obrazovane. To su žene koje su radile po bankama, koje su imale po firmama, znači koje su u privatizaciji, koje su bile na rukovodećim radnim mestima. I sada što smo mi napravili? Mi smo otišli korak dalje, napravili smo memorandum, odnosno potpisali smo memorandum o saradnji s Udruženjem poslovnih žena. Poslovne žene, uspešne žene u ovoj zemlji
znači koje su prepoznate i u svim okolnim zemljama, znaju koji je to kvalitet godina. Znaju koji je to kvalitet njihove spreme, gde su bile, šta su radile. One imaju ogromno životno i radno iskustvo. Što je u stvari plus, što je fantastično, da se nađe posao. Jeste. I sada, kroz razgovore koje organizujemo, prvi smo imali krajem septembra, pa smo imali sad pre desetak dana, sledeći imamo već sledećeg četvrtka. I sada kroz razgovore sa uspešnim preduzetnicama dolaze, znači žene koje su, znači polaznice naših programa, dolaze do informacija koje su to struke potrebne, šta je potrebno. A ako krenu u sobstveni posao, oni dobijaju mentore. Znači, oni im prenose svoje znanje, što je savršeno, jer svima to treba. Malo pre ste mi, Vesna, rekli jednu zanimljivu, da kažemo, rečenicu, a kada govorimo o inostranstvu, kako tamo gledaju na žene u ovoj dobi, kada je posao u pitanju? Da, sva bogata društva upravo su bogata što ne rasipaju resurse. Posebno kada su u pitanju ljudski resursi, resursi u koje je uloženo puno i resursi koji su uložili puno. Mi znamo da su žene zaista stubovi porodice, da one održavaju i tradiciju i održavaju sve sisteme vrednosti koje su bitne za društveni, a samim tim i ekonomski prosperitet. Dakle, konkretno u skandinavskim zemljama vi imate jednu situaciju da se te osobe i muškog i ženskog pola smatraju poželjnom radnom snagom, jer oni manje eksperimentišu, oni su stabilniji, oni su završili neke periode traganja za svojim profesionalnim identitetom i istovremeno su formirali porodice i ako imaju neke krize životne, mnogo ih mirnije savlađuju za razliku od mladih koji po svojoj prirodi treba da budu malo dinamičniji. Tako da je to upravo jedan resurs koji bi bilo šteta da se na neki način zanemari, jer to znači da smo nemarni prema onome što imamo. Znači još jedan plus za žene u ovom dobu. Ovo da gledaju poslodavci. Poslodavci tako, nažalost, često kada se potpisuje ugovor, kada zapošljavaju nekog od mlađih, naročito kada pričamo o ženama, traži da potpišu da neće da zatrudne na neko određeno vreme. Javna tajna. Međutim, žene u ovoj dobi, da kažemo, retko koja, jel tako, će možda zatrudneti i odluči da tada ima decu. Međutim, i sa te strane su negde, da kažemo, sigurnije za poslodavce, ako uopšte to treba da bude adut za zapošljavanje. Šta je ono od poslova što sada mogu da rade ove žene? Šta tržište, da kažemo, naše traži sada kada je ta doba u pitanju? Pa evo prvo, zvezdana je primjer osobe, naše koleginice, koja je konkurisala za određena sredstva. Mi imamo i posebne programe koji se odnose na finansijske radionice i preduzetništva u smislu kako obezbedite novčana sredstva, jer to naravno jeste problem, bespovratna sredstva Republike, zatim sredstva fonda, kreditne linije banaka. I Zvezdana je jedna od tri naše koleginice koja je potpisala ugovor na nivou Beograda sa razvojnom agencijom. Od 30 ugovora, znači to je 10%. To je jedan segment. Drugi segment je zapošljavanje. Desetak naših žena se zaposlilo i sad nakon ovih razgovora sa preduzetnicama jedna je već u redovnom radnom odnosu. Druge dve volontiraju. Zatim profesorka engleskog se zaposlila u školi, profesorka italijanskog radi u vrtiću. Neke su započele, njih 20-ak samostalan posao. Inženjer tehnologije se bavi proizvodnjom brišljivih sveća, ekonomista proizvodnjom kolača. Svako je pronašao negde sebi neko mesto. Jeste. Ima li biranja posle otkaza, Vesna? Šta kod vas kada dođu i kada pričaju, kada pokušate da im ponovo vratite samopouzdanje i da mogu da nastave, da li oni biraju posle otkaza ili... U kom smislu da li biraju? Biraju poslove. Pa oprezniji jesu, zato što zaista to je u prirodi čoveka da se zaštiti od ponovljene greške. Ali u svakom slučaju, i ako ne biraju, moraju da pripaze da se ne prihvate poslove koje ne znaju da rade. Jer to je kod nas sada jedna zamka. Neko može da nauči posao i to je u redu ukoliko taj posao voli i on stvara izazov i definitivno mi u svakom poslu imamo neko učenje celoživotno. Ali ima nekih fizičkih zahteva koje ne može da zadovolji baš svako bez obzira opet na godine i zdravstveno stanje. Tako da to su neke stvari koje treba da budu postavljene na realni nivo. Birati, ali tako da pokažemo svoj maksimum i kroz, kasnije možemo o tome da pričamo, kroz psihološku procenu radnih potencijala upravo smo utvrdili da su sve te žene koje su u našem udruženju
veoma realne, imaju sjajnu samoprocenu i znaju šta bi volele, ali im je jako potrebna podrška. Ali dobro je već što su je potražile. Dakle, nisu potonule. To je velika stvar. Uz to što su realne. Zvezdana, koliko tebi znači, odnosno vama, to što ste sada krenuli iz početka? Pa, znači mi mnogo, zaista. Mislim da je ovo pravi trenutak. Imam podršku, imam sad veliki broj kontakata, poznanica. Tako da, prijateljica, podržava mi porodica i prijatelji. Tako da, zaista ovo jeste jedan novi početak, ali radujem se svakom danu, zaista. Svakom trenutku. Šta bi država mogla da uradi da podstakne, da budu aktivnije ovakve žene, odnosno poslodavci, da ih zapošljavaju više? Pa država je mogla mnogo toga da uradi. Ja mislim da je bolje sve to uraditi blagovremeno, a ne čekati određenu uslovnost, da tako kažem. Mi nismo ni na kakvim budžetima, mi nismo državna institucija. Mi smo krenuli tako što smo angažovali sopstvena sredstva, angažovali svoju energiju, svoje znanje, svoje iskustvo i tako pokrenuli udruženje. Mi tako radimo godinu dana. Mi nismo tražili sredstva u startu. Mi sad planiramo, da kažem, u žargonu da zakucamo na vrata, jeste, i da se sad i nama malo pruži podrška i ekonomska i organizaciona, jer mi imamo ideje širenja. Najrazličitije, mi želimo da idemo po Srbiji, mi želimo da formiramo klubove. Prođu dva meseca, prođe tih pet ciklusa, prođe tih osam radionica. Ljudi izađu i šta smo onda uradili, gde smo sada? Dajte da im damo klub. Mi imamo žene koji su vrsni stručnjaci raznih društvenih mreža, računara. Dajte da nastave. Sve to može pomoći u stvari. Tvoje znanja, naravno. Da prenose drugima i oni usvajaju nova od drugih. Kao što je malo pre Vesna rekla, što je jako bitno, baš ta povezanost i to umrežavanje. Vi kao psiholog, vaš savjet svim onim ženama koji nas gledaju sada u ovom trenutku, a u ovoj su životnoj dobi i negde su potonile i kažu kucali smo na mnoga vrata, nismo uspeli da se zaposlimo. Šta biste im sad rekli? U svakom slučaju da ne odustanu, jer to je jedan period koji je veoma težak i ne treba se praviti da nije težak, ali svakako da je prepoznat i da već postoje neki mehanizmi koji su razvijeni, mehanizmi podrške i osnaživanja i zaista je to mnogo bolje nego da se sedi u izolaciji i da odustanemo od svega. Tako je. Tako da upravo naše udruženje pokušava da prenese tu poruku da ne može se potonuti ako ste aktivni. Ne predati se jer postoji celoživotni karijerni razvoj kao što postoji celoživotno učenje. Učenje i biti realan. Zvezdane, vi iz vašeg iskustva kratko savjet. Pa podrška ženama u svakom slučaju, znači godine su prednost, imaju i to životno i profesionalno iskustvo i što više da se povezuju međusobno, da se druže i da jedne drugima daju podršku. Znači da te svoje godine gledaju kao adut. Svetlana, i vi? Ovo treba javno govoriti, treba govoriti otvoreno i samim tim izaći na tržište rada i sprečiti sve te manipulacije koje mi svi osjećamo, malo je gruba reč, ali jednostavno suočiti se na tržištu sa svim tim dešavanjima i jednostavno pokušati izaći iz tog, da ne kažem, beznađa kroz osnovno pravo koje svako od nas ima, ustavno pravo da radi. Da radi, da stvara i da ima svoju egzistenciju obezbeđenu. Osnovna ustavna načela. Nadam se da smo pomogli mnogima kojima ova tema interesantna. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari i u nekoj sljedećoj emisiji da ima više žena te dobi koja je pronašla posao. Nadam se da ste dali neke dobre savjete. Hvala vam što ste govorili za našu emisiju. Hvala vam. Zvezdana, mnogo sreće. Hvala.